Izvolite. Dobar dan svima. Evo, sutra počinjemo. Uvijek su prve utakmice i najvažnije i najneizvesnije za svakog navijača, iz razloga da bih što više njih došlo i bodilo nas. Nismo želeli nijednu utakmicu da igramo pred navijačima i zato želim da nam u ovom trenutku pomognu. Pozivamo ih u što većem broju da dođu, a mi ćemo na terenu dati svoj maksimum i da budemo na nivou kao što smo bili u prethodnom periodu. Pa ne znam, mislim da će to sve biti u redu i da u tom pravcu ide, tako da spremamo Eduarda naravno kao da će igrati. Da budu brojni pa obrnuto? Pa prevashodno očekujem da budu pozitivni kao što su bili do sada, da nam pomognu da, rekao sam, da shvate i ako ne bude išlo kako bi trebalo, jer ovo je nov tim i prevashodno je bitno da budu svi pozitivni, mi na klupi, igrači, navijači, a naravno da bi volili što većem broju da vide šta smo radili i mislim da smo zaslužili iz prethodnog perioda, tako da očekujem baš veliku podršku. Pa nisam, moramo da napadnemo, da sam promenio, onda bi stavio možda još jednog štopera i igrao defanzivnije, međutim, mi smo Partizan, mi smo favoriti u ovoj utakmici i igramo pred našim navijačima, tako da ćemo sigurni napasti svih oružja. Nadam se da ćemo se i nametnuti, jer možete da poželite da napadnete pa da ne možete centar da pređete. Pa ovaj Partizan može da igra i jednu i drugu i treću formaciju, međutim, kad radite cele pripreme nešto sad da ulazimo u neki reskir, nemamo vremena. Da ih iznenadi? Da ne iznenadi navijače naše, da ne bi sad moramo da budemo, kažemo, bazrevi, da pokušamo što manje promena u ovim velikim promenama da napravimo. Očekujem opasnost dva napadača koji slabije učestvuju u odbrani i koji su vrlo opasni kada protivnik, to jest kada mi izgubimo u ovom slučaju loptu, tako da ćemo biti obazrivi kada krećemo u napad. Pa ne znam, sad stvarno ne razmišljam da li je 1-0 ili 3-1, koji je bolji rezultat. U svakom slučaju želeo bih da pobedimo utakmicu, jer mislim da smo u svo poštovanje protivnika kvalitetniji tim od njih i mislim da u dve utakmice moramo da izbacimo Škendiju. Iz tog razloga nam je svaka pobeda vrlo važna, ali imamo onda još 6 dana za novo igravanje. Naravno da su važne, svaka pobeda je važna da bih kretali kasnije sa Evropom. Ja sam ubeđen da će i ostali klubovi iz naše lige praviti dobre rezultate, jer mislim da smo sigurno otišli svi korak napred i evo to će pokazati naredni period. Ja sam to rekao još i na kraju sezone da će naše ekipe imati mnogo više uspeha u Evropi nego ranijih godina. Pa u kvalitetu sigurno, imamo sigurno kvalitetniji tim, imamo iskustvo igranja Evrope i mislim da je to u startu naše prvenstvo jače sigurno od makedonskog, tako da su to sve parametri koji pokazuju i ukazuju da smo favoriti u ovom dvomeču, ali generalno mislim da smo definitivno kvalitetniji tim. Pa oni su došli direktno iz Austrije, tamo su bili sa ovaj period, tako da smo ipak mi naviknuti na vrućine i na ovo vreme, više nego oni u ovom trenutku. Pa pomoglo nam je, ali kažem, to su pripremne utakmice, jedno je pripremni period, drugo je takmičarska utakmica, tako da ne bih vršio nikako poređenje sa tim utakmicama, ali nam znači, jednostavno nam znači način igre, jer na sličan način igraju, tako da su nam dosta koristile ove dve utakmice. Potpuno smo svesni, jasna nam je situacija u potpunosti i puni smo samopouzdanja i za nas to je odlične pripremne utakmice, odličan period koji smo imali i puni samopouzdanja, želje da uz naše navijače ostvarimo ono što svi očekujemo. Pa nećemo raditi na silu i nećemo žuriti bez obzira što nam je neophodan štoper. Vraća nam se vjerojatno i Miljković u nekom narednom periodu, oba beka, tako da ništa nećemo žuriti. Ja sam u razgovoru s direktorom već više puta spominjali, on je imao 3 do 4, 5, svaki put ima neku novu opciju, međutim razgovarali smo da po cenu bilo čega nećemo žuriti i neće u Partizan doći neko samo zato da bi došao. Tako da ćemo dobro pregledati, sačekati i na miru odlučiti ko će doći.
sve je jasno. Naravno da se užurbano radi na tome i naravno da direktor radi i nalazi rešenja, ali ponavljam, ne možemo da žurimo, ne smemo da žurimo, ne smemo da grešimo po cenu da kažem, da ne prijavimo i za sledeće kolo. Tako da verujem da smo blizu i pronalaska i novog igrača, ali kažem, ne po svaku cenu. Mogli smo da dovedemo još juče 2 štopera, znači, ali kažem, ne možete po svaku cenu dovesti. Imate vi lično neku želju da vedete stoperu, ili su to sve neki... Pa znate šta, vi uvijek imate želju, imate mogućnosti, naravno da postoje štoperi koje želite da dovedete, a niste u mogućnosti. Kao što ste nekad želite da dovedete nekog veznog ili špica, pa niste u mogućnosti. Svi imamo želje, ali ne možemo, znamo kakvi su... Ne mislio sam neku realnu želju, Pa realnu želju... Ili slično. Pa za sad nemam realnu želju. Ove su želje nerealne. Pa ja na publiku ne mogu da utičem, naravno. Mi smo tu na terenu da zaslužimo poverenje publike. Ako ne možemo kvalitetom, ako ne možemo sigurnošću igre, onda ćemo barem jednom fanatičnom borbom. I kad se fanatično boriš i kad daješ svoj maksimum, ja sam siguran da neće niko zviždati nam. Ja uvek gledam pozitivno i ne razmišljam uopšte u tom pravcu, niti se opterećujem. Igrače samo opterećujem da budu mirni i neću tražiti da povedem u 5. minutu. Nebitno mi je, želim samo da dođemo do naše igre, da budemo strpljivi, jer imamo 2 utakmice. Ne završava se posao samo u Beogradu, možemo ga završiti, ali ću tražiti jedno strpljenje, jednu mirnoću i siguran sam da će sve biti pozitivno i uopšte ne razmišljam u tom pravcu.